Nastavljamo sa programom i pričamo o tome kako igre i igračke utiču na psihofizički razvoj dece. Sa nama je Tijana Bratić, psiholog. Dobar dan. Dobar dan. Imam utisak da roditelji ne shvataju važnost igre, posebno u najmlađem periodu kada upoznaju svet. I igra nije samo ubijanje vremena. Igra je mnogo više od toga. Da li grešim? Upravo ste. Igra je mnogo više od toga. Roditelji, mada moj neki utisak je da u zadnje vreme malo imaju veću svest o tome šta zapravo igra znači. Malo su za to zaslužne društvene mreže. Ali generalno da, roditelji misle da je to ubijanje vremena, da dete bude mirno kako bi roditelji završili svoje obaveze. Međutim, naravno da igra i tekako više od toga. Igra je neophodna za dečiji razvoj i kroz igru dete najbolje uči, razvija se, uči sve oko sebe. Na koji način? Hajde da malo pojasnimo. Posle ćemo pričati i o jednoj divnoj edukativnoj igračkici koju vi pravite. Ali hajde da se za trenutak vratimo generalno kroz igru. Bilo koje igračke da su u pitanju, kako mi možemo da stimulišemo svoje dete i njegov psihofizički razvoj? Pa ono što je važno je uključenost roditelja od prvog dana. Znači kada dete krene da hvata zvečku, baš od prvog dana, je bitna prisutnost roditelja. Ali je tu važno razgraničiti da roditelj treba da vodi dete kroz igru, da ga nauči kako da se igra, ali da ga ne sputava u igri. To je čest veliki problem, da zapravo roditelj iz te želje da što više pomogne detetu da se bolje igra, zapravo ga sputava. Mora da, znači, roditelj je taj koji vodi dete kroz igru, kako će se igrati, da mu pokaže, da mu daje neke ideje za igru, da ga, što bi se mi rekli, zainteresuje za igru, ali da ga, znači, ne sputava, da ne pretera u tome, da ga ne ispravlja, da prosto kada dete vidi da se dete zaigralo, da se ne meša previše u to, jer je mnogo bitna samostalna igra deteta. Koliko je bitna uključenost roditelja, toliko je bitna samostalna igra deteta. A zbog čega? Pa zbog razvoja. Dete kada se skoncentriše na to što radi, mislim, ja uvek volim da navedem primjer naš odraslih, kada se mi skoncentrišemo i nešto radimo i kada se neko prekine, nervozni smo zbog toga. Naš ceo fokus je na tom zadatku. Tako i sa igrom i sa decom. Znači, kada se on skoncentriše i radi, odnosno igra se, ne treba ga prekidati u tom, jer tada je razvoj u punom jeku. Prosto on razvija i mišljenje, i shvatanje, i celu kogniciju, motoriku, tako da treba biti tu, ali ne treba biti previše, ne treba prekidati dete u igri. Koje igračke nisu poželjne? Sada, čini mi se, u odnosu na neki period pre mnogo decenija, dakle, kad smo mi bile jako male, se igračke poprilično razlikuju. Čini mi se da smo mi, devojčice, imale lutke i onda smo morali da izmišljamo, da smišljamo priče, da smišljamo šta će ta lutka da radi. Sada je, čini mi se, sve na baterije, sve na dugme. Koliko treba izbjegavati takve vrste igračaka i kakve igračke treba izbjegavati? Pa treba izbjegavati. Treba izbjegavati sve što je simulacija mobilnih telefona i sličnih uređaja, jer ako ne želimo da nešto naše dete koristi, ne treba to, ni takvu igračku da mu dajemo. Znači sve što ono ne želimo da on radi, da koristi, inače ne treba ni da se igra na taj način. Rekli ste devojčice i lutke, danas se svi igraju lutkama i to je u redu. Prosto treba tako i dečaci i devojčice, jer to je igra uloga. I te igre uloga su jako važne, zato što deca najviše uče kroz te igre uloga zapravo, zato što sebe stavljaju u situaciju odraslih. Oni uče tako što kopiraju, odnosno oponašaju naše ponašanje roditelja, a to najbolje rade kroz igru uloga upravo. Tako da i tekako je bitna i igra uloga za razvoj, a posebno igra, kao što smo rekli, na baterije i slično, treba izbjegavati. Sve što ima previše simulacije u smislu puno zvučnih efekata, puno nečih iznenađujućih, pogotovo na manjem uzrastu, treba izbjegavati. Bolje je da ima jedan zvučni efekat i nešto malo smirenije, a da je kontrastnih boja, prosto dece mnogo bolje uči, koncentracija mi je mnogo bolja, zato što ništa im ne skreće pažnju van igre, ništa ih ne iznenađuje. A bitno je da nauče, nije bitno da budu iznenađeni, da prosto ne znaju što ih je snašlo u igri. Da li izbjegavati zvučne knjige?
Pa ne, zvučne knjige su, zavisi koje, ali uglavnom su napravljene da kada vi pritisnete nešto, to se, recimo, pritisnete macu, maca se čuje njen glas i to je dobro zato što na taj način dete uči kako maca kaže i tu se javlja aha, tako se zove, aha efekat, da on shvata da kada nešto pritisne, nešto se dešava. Te igre su poželjene, itekako. Nisu poželjene neke koje previše svetle, koje zapravo skreću detetu pažnju sa onog što je zadatak, a to je sama igra. Vi ste psiholog, ali i neko ko je jako talentovan i za neke druge stvari, za pravljanje edukativnih igračaka. Fraila Kids je vaš profil, mogu vas pronaći na Instagramu i tamo je praktično sve detaljno lepo, kako samo psiholozi znaju, rečeno i negde i napisano. Kada krenuti, u kom uzrastu sa edukativnim igračkama? Dakle, da li je u pitanju vaš Lavić ili Lija ili neka druga igračka? Kada je dete spremno da usvoji neke takve sadržaje? U principu mi savjetujemo da to bude sa godinu dana, zato što, kada je recimo Lavić u pitanju, zato što dete mora da bude samostalno, odnosno da bude čvrsto u hodu i u stajanju da bi mogla da se igra, jer ovo je ipak drvena igračka u pitanju. Ali što se tiče drugih edukativnih igračaka, treba krenuti pa čim dete krene da sedi, otprilike. Može i pre toga, ali je bitno da dete prosto od samog starta bude negde upoznato tu, znači postoje mali segmenti edukativnih igračkica za njihov uzrast i onda kasnije ići ka nečemu što je ovako sa godinu dana. Ja bih voljela da na konkretnom primjeru vašeg mate, je li tako? Mata, da. Lavića mate, pokažemo zapravo šta, koji deo stimuliše. Verujem da će se mnogi roditelji zainteresovati i da će, opet ću pomenuti, Fraila Kids profil, otići i tamo saznati nešto više. Da, pa svaka igračka je zapravo napravljena tako da stimuliše... S razlogom, s razlogom, da. Tako je. I ono što volim da kažem je da prvo sam Lav je edukativan po tome što je tog oblika i tih boja i što jedini smo koji imamo njušku i oči, što znači predstavlja životinju takva kakva jeste. Ne možemo prosto da učimo i da igračka bude edukativna da je on zelene boje. Prosto u prirodi Lav nije zelene boje, sam po sebi je zbog toga edukativan. Pored toga, recimo ova igra, konkretno cik-cak, kada vodite ovako auto po ovom putiću, sad je meni nezgodno, ali ovom rukom, dete zauzima položaj kao kad bi držao olovku. I to, taj vođenje tog auta po putiću zapravo kasnije utiče na razvoj grafomotorike i za pisanje kod dece. Pored toga on naravno razvija i mišljenje i shvatanje jer prosto vidi na koji način se auto pomera, ali na prvom mestu je, znači, kod ove igre grafomotorika, jer ne znam da li ste primetili, mnogo deca danas ne znaju kako da drže olovku, čak i kad krenu u školu, jer prosto nemaju, ne stavljaju ruku u taj položaj. Tu se razvija pinceta hvat, odnosno samo ova dva prsta, što je itekako važno jer mi na taj način hvatamo puno stvari, tako da je taj razvoj toga itekako važan. Što se tiče recimo ove zvečke, okretanje, ona stimuliše kognitivni razvoj, odnosno razvoj mišljenja, shvatanje. Dete shvata da kada je dodira, se tu pomera. Tu se vraćamo na ono da je to nešto stimulativno u smislu da se pokreće, a nije previše ni zvučno, ni nema previše neke jarke boje. Tako da na taj način dete razvije mišljenje, shvatanje, jer zapravo vidi na koji način se to okreće. Što se tiče ovih zupčanika, dete vrteći njih uči naravno i boje i oblike, shvata da se pomeraju, da jedan pokreće drugi, naravno za to je sve potrebno određeno starost deteta, ali igrajući se, znači, shvata da pomeranjem zapravo se tu nešto dešava. Pored toga, razvija se koordinacija oko ruka, jer on prati svoju, što je mnogo važno, tako je, to je možda i najvažnije na tom nižem uzrastu. Tako da, što se tiče zupčanika, upravo tom koordinacijom oko ruka, on shvata da kada dodirne se tu pomera i razvija mišljenje, shvatanje, zapravo vrlo kompleksna stvar u pitanju. Što se tiče ove slagalice, one za nešto malo starije uzrast deteta, zato što na početku će dete samo pomerati ove kuklice,
kuglice, odnosno ovaj, krugove, a kasnije će učiti koje su boje i da odgovori zadatku, a to je da složi kugle, kuglice po boji. Što se tiče ove igre, odnosno patike, služi da se nauči da se vezuje pertula, što je opet za neki malo kasniji uzrast. Otprilike koji uzrast? Pa, posle druge godine. Sad zavisi od deteta, neko sa tri, zavisi od deteta, i zavisi koliko je bilo izloženo da uopšte dođe u situaciju da veže pertlu. Mi često žureći deci ne dajemo da rade takve stvari, jer uvek smo negde... Kupimo patike sa čičkom, tako je. Uz ovu tablu ćete kako naučiti ranije, to sigurno, jer će na prvo mesto prvo odvezivati, što će mu biti itekako interesantno, a kasnije će se vidjeti da se to nešto dešava i pokušati samo da veže pertlu. Brojačica, pored toga što dete manjeg uzrasta može da uči boje, namerno su napravljene tako da budu šarene, sa druge strane ima ih 10 i dete može da uči da broji. U napred, u nazad, kako god, prosto to je za brojanje. Opet, ista svrha je kao i gore, okretanje, učenje boja, razvoj mišljenja, shvatanja, ista stvar je i sa pritiskom. U principu ovo je najviše da se shvati da se tu nešto dešava, što ja volim da kažem, odnosno da kada on pritisne da se tu nešto pomeri i dešava i na taj način se razvija shvatanje, mišljenje, uviđanje i to je jako važno prosto. Ja sad se to nabrijam ovako, ali zato je jako važno. Nešto se i vrti, je li tako? Vrti se, da. Kada se vrti, ista je znači, stvar u pitanju. Dete prosto, njegove oči prate taj kružni pokret i na taj način razvija, opet kažem, svoju kognitivne sposobnosti, motoriku. Svaku igračku mora da pipne na drugačiji način, da drugačije zavrti, dotakne. I kod ove igre sam zaboravila da kažem da je tu jako važna upotreba kažiprsta. Jer dete zapravo upotrebom kaži prsta uči da pokaže neke stvari. Često deca, ne znam da ste primetili, celom šakicom pomeraju. To treba i tekako uticati na to, zato što kada on nauči da pomera kaži prst i da izoluje upotrebu kaži prsta od cele šake, onda zapravo će ići ka tome da kasnije razvije svoju komunikaciju tako što će pokazivati prvo stvari koje želi, kasnije će to dovesti do razvoja govora i tako dalje. Upravo sam to htjela da vas pitam. Na koji način i u kojoj meri edukativne igračke utiču na razvoj govora? Konkretno, na koji način bi Lavić mogao da, ili neka druga igračka iz slične serije, da pomogne upravo u razvoju govora? Pa pre svega, tu savjetujem da bude uključen roditelj, naravno, jer... Bez toga ništa. Bez toga ništa, tako po našem modelu se dete razvija i da razgovara sa detetom. Tako što će na početku prvo onda imenuje stvari. Kako se šta pre svega zove na tabli i dete će naučiti te pojmove. Vremenom će znati da kaže da je to auto, pa će znati kada ga pitate gde je auto da pokaže, što je itekako važno pre samog govora, a onda će znati da, znači, imenuje sve stvari, zatim da imenuje boje, e onda dolaze kada već progovori, onda dolaze kasnije razgovori o tome gde živi lav. Prosto je igračka koja može da stimuliše takvu vrstu razgovora. Čime se lav hrani, gde živi, šta radi. To detetu kako bude interesantno, na taj način zapravo razvija svoju kreativnost, razvija maštu, a mi mu pomažemo i da razvija govor, jer prosto kroz komunikaciju se to najbolje razvija. Na koji način još možemo razviti kreativnost i maštu kod dece? Pa igračkama. I na prvom mjestu ja bih rekla slobodom. Slobodom da pustimo dete da istražuje sve oko sebe i da ga ne učimo da se igra kako mi smatramo da treba da se igra. Ta igračka je takva, ti treba to da uradiš i tu se tvoja priča završava. Ne, nego da prosto damo detetu slobodu da istražuje, jer na taj način zapravo on razvija i maštu i kreativnost kada sam dolazi do nekih rešenja određenog zadatka. Pored ove igračke tu može da pomogne naravno i crtanje, plastelin, sve te neke igračke koje dovode do toga da se nešto napravi kreativno i tekako postiče dečiju kreativnost i maštu pre svega. Kako kombinovati edukativne igračke? Da li vaše ili generalno, to se danas više može naći nego ranije. Recimo, kako kombinovati sa čitanjem knjiga, sa nekim drugim vrstama stimulacije dece? Pa, isto kao i za komunikaciju. Znači, možete recimo da uzmete priču koja je vezana za lava, ili ne mora za lava, može da bude neka druga igračka u pitanju i da prosto čitajući detetu priču o toj nekoj životinji ili obliku, zapravo vi podstičete njegovu maštu, jer pored toga što on vidi lavića,
čitajući recimo basnu o lavu, on i tekako zamišlja ovaj, šta se tu dešava i razvija svoju maštu. Pa onda možete kasnije da razgovarate o toj priči, kada se priča završi, kada ovaj, postavite detetu pitanje, naravno to je za stari uzrast, ali postavite detetu pitanje, recimo, sećaš onoga u priči, kako je tvoj lavić to i to uradio i dete prosto i na taj način stvarno razvija i govor, ali razvija i maštu i kreativnost i bitno je čitanje još od prvog dana mimo svih igračkica sa strane. Vi ste mama. Tako je. Imate malo detence. Kako ono reaguje? Da li je već uključeno u ono što mama pravi? Da, itekako. Pa ja mogu da kažem da se on igra lavićem i lijom od kad je krenuo da sedi. Malo i pre toga, ali ajde, tu smo bili mi stalno sa njim. Itekako, ima svog lavića u svom kutku, to je, kažemo, njegov poklon. A sa druge strane, svaku tablu uvek isproba, sve što mi osmislimo novo, prvo se on igra neko vreme da testiramo i onda to ide dalje. Tako da i tekako je oduševljen i voli da se igra lavićem. Kako je uopšte došlo do ideje da neko ko je prvenstveno psiholog uđe u neku drugu priču, da razvije nešto što pa mahom vaše kolege ne rade? Tako je. Bar ja ne znam. Ja iskreno ne znam. A dosta pratim te profile, ja sam i sama mama. Da, pa došlo spontano. Mi smo zapravo živjeli u Novom Sadu, gde naravno u stanu moj suprug i ja nije bilo uslova za bilo kakvu posao, pokretanje, bilo šta slično. Potom smo se preselili u Zrenjanin, kako bi, odakle moj suprug, kako bi smo mogli da uopšte imamo prostor pre svega za pravljanje svega toga. I došlo spontano. Od uvek, ja sam zapravo neko koja je vrlo kreativna osoba i mogu to slobodno da kažem za sebe. To znaju ljudi koji me poznaju, od pravljanja kolačića do svašta nečeg, nije sad samo moja struka u pitanju. I ovo je nešto i tekako moj neki kreativni iskaz, a opet je sa druge strane moja struka i tekako i volim rad sa decom, to mi ispunjava i volim da doprinesem eto njihovom razvoju bar na ovaj način. Kako je izgledao prvi post na Frajla Kids profilu? Da li ste imali tremu? Da li ja ovo radim kako treba? Da li će se ljudima svidjeti? Da li će shvatiti koliko je to važno za njihovu decu? Itd. Imam gomilu pitanja, neko kada nešto pokreće. Pa da, imam i dan danas neku pozitivu. Zašto? Pa prosto kako će ljudi reagovati. Iako sam sigurna u to što radim i već sigurna u sebi tekako, znam i ljudi jako lepo reaguju. Stvarno nismo imali nijedan negativni komentar. Svi se oduševe, što je volim da kažem, igraju se i mame i tate i babi i dede, svi prosto vole igračke, ali uvek je tu neka trema, pre svega da li ću, iako se ljudima svidi kako ja to savjetujem i pišem, opet mi je tu negdje da li će dovoljno shvatiti, na koji način da li je to dovoljno prenesem, tako da je to i dan danas prisutno. I mislim da je to dobro, da vas to drži, da onako ne odite u neku drugu krajnost. Sami ste spomenuli da je važna uključenost roditelja u igru, ali isto da je važno da se dete nekada osami. Gde je zdrava granica? Verujem da roditelji ne smeju da puštaju mnogo dete da bude u drugoj sobi dok oni, ne znam, gledaju vesti na telefonu, slušaju muziku ili gledaju neku seriju. Dakle, koliko vremena samostalnog je poželjno za dete, a koliko je optimalno za, da kažemo, intenzivnu igru roditelja i dece? Pre svega ne mora to da bude u drugoj sobi. Negdje je to dobro da tu bude negdje da je vama dete, pogotovo malo, ipak pred očima, da vi vidite šta on radi. Dobro je sad, vremenski interval je individualan, prosto nekad igra traje kraće, nekad duže, zavisi od uzrasta. Dobro je da roditelj bude uključen onda kada je detetu potreban. Kada dete, recimo, roditelja vuče za ruku, želi da se igra sa detetom, tada je bitno da mama, tata ostave sve po strani i prosto budu tu. Jer na taj način uči dete ne samo da su tu za igru, nego kasnije su tu i za probleme u životu, ja sam tu, takvu poruku ti šaljem, tu sam za tebe kad god. Sa druge strane je bitno da roditelji ne uskaču deci u igru, kada se to zaigraju sami, to se često dešava da mama vidi ili tata, aha, on je skoncentrisan, sam se zaigrao, e sad ću ja da učim sa njim. To je zapravo pogrešan, njegov razvoj traje u tom trenutku, zato nemojte da prosto uskačete u detetu u igru, nego prosto da se nađe neke, što kažete, zdrava granica, odnosno balans. Roditelji negde treba
da prati razvoj svog deteta, jer opet roditelji najbolje poznaju svoje dete i da ovaj, vide kada je to, kada su oni potrebni, kada je recimo dete nervozno, kada možda treba da mu skrenu pažnju igrom sa neke druge stvari, da mu daju ideju kada vide da prosto nema ideje za igru, ali kada vide da se on sam igra, nebitno je koliko to vremenski traje, da je to pola sata, sat vremena, dobar je jedan i druga krajnost i u toku dana treba da bude znači, i zajednička igra i samostalna igra i da se napravite neki balans prosto, da roditelj sam po nekoj svojoj intuiciji napravi balans koliko je bilo dovoljno. A što nam pokazuje ako nam dete odbija da se igra sa igračkama ili da bude u nekom prostoru gde je provodilo svo svoje vreme? Da li je to prezasićenost ili prezaštićenost? Može biti jedna druga. Ili nešto treće? Prosto, da li su to neki alarmi da možda neke stvari nisu ok, da možda trebamo da se malo pozabavimo, kažemo, odmah kod stručnjaka ili ne? Pa zavisi. Može da bude alarm i ne mora da znači. Zavisi čemu je dete izloženo. Recimo, ako je dete izloženo previše telefonima, televizoru, crtačima, naravno da se kasnije neće vratiti na igru, pa i ako je se do tada i tekako vrlo rado igralo, takva vrsta stimulansa i tekako može da loše utiče na dečiju igru. I da zapravo sve on, njemu to drži pažnju. Zašto bi se onda on vratio na običnu igru i igračke koje nemaju takvu moć kao što su recimo televizija i i mobilna telefonija, tako da zapravo treba videti šta je to zbog čega dete zapravo odbija tu neku vrstu igre. Da li je to možda, često dete odbija igru kada roditelj je previše uključen i to se dešava. Kada ga mi previše teramo da znamo, vidjeli smo da treba da bude edukativno, a sad ja hoću s tobom da to sve bude edukativno i dete prosto treba u toku igre. To je baš neću. Ja baš neću sada, da. Prosto treba da ima neki svoj tok, da ima pravo da izabere svoju igru, jer kasnije će tako naučiti da pravi izbore u životu. Tako da treba opet naći balans oko svih svih stvari. Može da bude alarm, ali ne mora da znači. Mora da se vidi cela slika zbog čega je došlo do toga. Osim lovića, vi iz iste serije imate Liju. Tako je. Isto jarkih boja, vrlo upečatljivu. A ako se ne varam, za Uskrs je bila aktuelna priča oko Zeke. Da. Šta možemo u nekom narednom periodu očekivati? Da li ćete se zadržati upravo na životinjicama ili širite neku priču možda na neke sitnije igračke koje su takođe opet stimulativne za psihofizički razvoj? Pa trenutno, da, prvo da kažemo, bio je Zeka, on će biti vjerojatno u nekom trenutku ponovo, ljudi se tekako raspitaju za njega. Biće Meda, to mogu da kažem, vrlo, vrlo brzo radimo na tome, ali ajde da ne govorimo kada će to biti, biće vrlo uskoro i uglavnom ćemo se zadržati na životinjama, zato što mislim da samo po sebi je to i tekako edukativno za dete. Treba da zna da su životinje naši prijatelji, da razvije ljubav prema njima, na taj način razvije emocije, empatiju, tako da mislim da treba se, možda će kasnije biti nešto drugačije, ali će uglavnom ići ka životinjama. I za kraj ovog razgovora da damo neki savjet svim roditeljima koji su vrlo često kad dobiju dete ili uplašeni ili konfuzni ili naprave iz najbolje namere gomilu grešaka posle nekada te greške mogu da se isprave, nekada malo teže. Kako da ne pravimo greške, kako da decu od 1, 2, 3 godine stimulišemo osim edukativnim igračkama shodno uzrastu, na koji način još? Pa mi stimulišemo non stop zapravo, zato što deca uče ponašanje gledajući nas kao roditelji, naše ponašanje, tako da sve što mi radimo u toku jednog dana i tekako utiče na njihov razvoj. Roditelj treba da bude opušten, ne prezaštićen, a opet tu za svoje dete, da pokazuje pred njim emocije, to je najbitnije, i da prosto bude vodilja detetu, da ga pusti, da ima svoju kreativnu stranu, da može da istražuje, a da opet bude vodilja i da ga zainteresuje za neke druge stvari. Tako da, roditelj je taj koji treba da nađe balans prosto u skladu sa uzrastom svog deteta, na koji način će pristupiti. Znači, ni jedna krajnost nije dobra. Ni previše uključenost, ni previše puštanje deteta da bude samo. Tako da, treba naći balans što se svih tih stvari tiče.
Hvala vam na razgovoru, ja se nadam da ćete nam doći ponovo. Hvala vama na pozivu, ja se nadam da ćemo se opet družiti.